Mama. Dobrodošli u drugu sezonu podcasta Mama Zjanija, koju otvaramo sa našom mladom glumicom Minom Softić, koja je odnedavno mama, a inače moram da pomenem da se porodila, dobila svoje prvo dete u isto vreme kad sam i ja, pa kad sam se raspitivala onako malo o tebi, setila sam se da sam ja sina rodila s 27 godina i onda sam razmišljala, eto, kako je to bilo davno, kad je on bio beba, moguće da je ovoliko dete nekad bilo beba. Mina, evo, tebe sam pozvala da me malo vratiš u to vreme i da mi ispričaš kako to izgleda biti tako mlada. Pa je, ali ja sam u tom periodu nekako razmišljala i dalje o, znaš, ono, putovanja, izlasci, druženje i sad odjednom kao beba. Sve se promenilo, naravno, ne kažem da se promenilo na loše, ima tu, mislim, pozitivnih strana, ali trebalo mi je vremena da ih uočim jer sam bila onako u nekom blagom šoku dok sam se adaptirala, dok sam skapirala šta sve treba da radim i naravno bilo je dosta toga što nisam očekivala, nisam mogla ni biti pripremljena, verovatno, pretpostavljam, ni ti. Kako si se ti snašla u, da kažem, prvim danima, recimo? Ja mislim da ništa ne može da te pripremi na to da postaneš majka, odnosno da postaneš roditelj. Generalno ne bih rekla ni da je tatama mnogo lakše. I da ja nisam moje dete toliko želela i toliko silno želela, ja ne znam na koji način bi se nosila sa tim nekim izazovima, pogotovo u prva tri meseca kada su kolike, kada nema minut spavanja, kada je urlanje, kada je stalno taj neki stres, da li radim nešto loše i da li je moja beba dobro. U tim momentima nekada kad uspemo na kraju da uspavamo, pošto ne spavam mnogo, spava jako malo. Beba. I da, ali isto tako ni ne voli da spava. Stalno tone u san i onda sama sebe razbudi da ne bi nešto slučajno propustila. Tako da u suštini ja se snalazim najbolje što mogu. Imam pomoć, isto tako da nemam pomoć, ne znam kako bi to uspela. Ali a što se tiče, pomenula si izlaske i tako dalje, bijem veliku sreću da ja nikad nisam bila taj tip. Mislim, bila sam možda u srednjoj, možda srednja škola, početak faksa, ali ja sam uvek bila osoba koja, ja se nekako se punim tako što sam sama i tako što čitam knjige. I to je zaista, meni i dan danas, znači kad ona zaspi, kad imam večer za sebe ili kad mi dođe neko da mi pomogne, umesto da izađem sa drugare, volim i to, ne kažem, volim, potrebno mi je to, ali ja volim da uzem neku novu knjigu, ono da je bukvalno pomirišen, da napravim sebi kao pred spavanje i da čitam, znači to je meni spa centar, tako da... To je ono mir, tišina, odmor. Samo mir, da. Tišina i da mogu da budem s nekim mojim mislima i to me nekako, da mogu da malo pobegnem iz svakodnevnice, to je meni odmor. A kako je prošla trudnoća? Pominjali smo pre snimanja da je bila rizična trudnoća. Da, započeli smo zapravo mnogo tema pre snimanja. Znači, napravila sam ja ovdje neke teze, pa ćemo ispratiti sve i više od toga, ali da. Prosto kako si ti podnela, principu, eto to. U principu je to bila rizična trudnoća. Znači, mi smo se venčali u aprilu i ja sam zatrudnela u maju. Znači maj, juni, da kažemo, a planirali smo zapravo pravo venčanje, gde zovemo prijatelje, veliko venčanje, da kažemo, i ovo malo je bilo sa najužim krugom prijatelja, veliko venčanje u septembru. I ja sam u međuvremenu zatrudnela i iskreno sve pripreme, kad se sad setim, svi ti sastanci sa planerima i kad ja pričam šta ko... Ja sam to sve u mojoj glavi zamislila šta, kako ja i šta želim, ali je sve bilo u fazonu ok, samo nemoj sad da se ispovraćaš, znači, samo izdrži i toliko se sećam da je jedan dan ta planerka naručila tatar biftek i da sam ja bila ovako pored nje, a naravno nikome nisam ništa pričala. To je bio možda drugi mesec trudnoće i da ja sam ovako sedim pored nje i svo vreme i samo pokušavam da mirišem neki kao mentol za glavobolju i samo da istražim. I tako da mi je i taj ceo dan venčanja zapravo bio veoma stresan.
zato što sam bila, imala sam, meni su već sad krenule neke kontrakcije i tako dalje. Da, posledno što niko nije znao da si ti trudna. Niko nije znao, niko mi se htjela da kažem, ja generalno ne pijem nešto alkohol, tako da nikome to nije bilo čudno što ja nisam pila alkohol, ali generalno posle toga sam ja već krenula da dobijem neke bolove kontrakcije i preporuka jeste bila da ja ležem i da mirujem. Tako da zapravo od 4. mjeseca trudnoće sam ja... Nemamo kažem da sam skroz ležala, ali sam mirovala. I to je isto, mislim, posle šok za organizam, da posle tako nečega sad odjedno moraš da imaš ogroman tempo. Tako da trudnoće meni prošlo dosta zapravo mirno. Nisam cenila dovoljno to što sam mogla da spavam koliko god hoću i da radim šta god hoću. To tek sad vidim šta sam zapravo trebala da radim u trudnoći. Tad mi je u trudnoći mi je više bilo to, zašto sad ne mogu da izađem, zašto sad ne mogu ovo, zašto ne mogu ono. A posle toga sam samo bila, trebala sam samo da spavam i da uživam u spavanju, zato što mi je to sad najviše fali. Čini mi se, sve kad smo bile mlađe, onako, pa smo pričale o tome jednog dana, kao kad budemo trudne, sećam se priče sa drugaricama, I onda je tu neke knjige, što si sad evo pomenula, koje nismo stigli da pročitamo, a pa dobro, to ćemo u trudnoći da čitamo, pa neke serije, pa dobro, to ćemo da gledamo u trudnoći, pa ćemo da spavamo u trudnoći, pa sve ćeš da radiš dok si na trudničkom, tu ćeš da odmoriš, a zapravo, retko ko je to ispoštovao. Pa retko ko je to, mislim, ja sam bila jako užasno brižna, možda i, mislim, i jesam, ja sam takva kao osoba i ja sam bila pozvana, neću da idem na more, zato što otkuzam neka infekcija i od vode, ne znam, bukvalno sam bila u fazonu, ja neću da putujem avionom, neću ništa što je može kao da bude rizično, tako da je meni trudnoća bila u suštini, ja sam dosta čitala, ja sam se dosta pripremala, ali ja iz sadašnje perspektive mislim da je to sve uzalud, da ti zapravo ne možeš da se pripremiš. I čak neke priče od roditelja meni nisu bilo mnogo korisne, zato što oni zaborave kako je to. To je bilo sad već pre mnogo godina i stvari se nekako menjaju i današnje bebe su drugačije, ja mislim, i kao što su deca drugačije nego ranije što su bila naš tempo života je drugačiji, ono što je nama okej i kako prilagođavamo našu decu na naš tempo života je drugačije nego što je ranije bilo. Tada je nekako bilo mnogo se više, barem, ajde da kažemo, iz mog okruženja se podrazumevalo 90-ih, da nekako uvek je tu neka baba koja ima slobodno vreme i koja će moći da čuva bebu i da pomogne. A u današnjem vremenu, znači, naši roditelji i dalje rade. Znači, nisu to babe u penziji koje mogu da se brinu o bebi. Isto tako, naravno, vreme za penziju se pomerilo. Znači, sad svi moramo da radimo do kraja života, zato što ne postoji druga opcija. Tako da, sve se nekako vrti sad više oko tog posla i moj muž je isto ceo dan na poslu. Tako da, drugačije nego što je ranije bilo. A ti si od onih mama koja je počela brigu o svom detetu pre nego što se rodilo. Naravno, ima oni koji zaborave da su trudni, krenu da potrče ili da ponesu neki težak teret i kao, stomak, znaš, zaboravila. Ti si baš onako se posvetila bebi pre nego što si je ugledala. Tako je. Ali, to, mislim, to i jeste moj karakter. Ja sam veoma... E sad, mislim, to je opet stvar poređenja. Moja mama je 10 puta brižnija od mene. Ja ne znam na koji način ona izdržava svakodnevni život sa tom dozom odgovornosti koju ona nosi, zato što ja sad kad se poredim s njom, ja sam ekstremno opuštena, ali kad se poredim sa svim drugim ljudima, sam ja ekstremno brižna. Tako da ne znam u tom spektru gde se tačno nalazim realno, ali to je neki moj osjećaj. Pa posle ovoga što si ispričala, ja bih te stavila u tu drugu grupu, ekstremno brižna. Da, ja isto mislim da sam ja ekstremno brižna i ekstremno odgovorna, generalno ovako. Da, jer ja prva sećam se da sam zaboravim da sam trudna, znači neke stvari on uradim, eto to trčanje, ne znam, jurcam. Ne, ja sam samo komandovala druge ljude, treba mi ovo. Bravo, tako treba. Ali sam isto pohvalila da ljudi su, kad si trudnica, svi se brinu užasno o tebi, a onda kad se porodiš, svi se brinu o bebi. Samo pređe. Pa šta je sa mnom? A ja? Pa ja sam se porodila. Da, ja sam se porodila, pretpostavljam traumatično, mislim, porođaj u smislu je bio hitan carski rez, da kažemo tako, i to je ozbiljna operacija. Mislim, niko me nije pripremio na to. Ja sam htela da to bude prirodno porođaj, međutim, ona je, mislim, to je bila moja velika motivacija, da kažemo tako, da bude prirodno porođaj, to ne mislim, ne može da se bira prosto u situacija. Je bila takva, ali
Ja sam baš insistirala da sačekam, ona je probila termin svoj i ovaj, i sad je riba u horoskopu, ali i onda pošto je to sve nekako bilo tako, ja nisam imala ni vremena da se pripremim psihički za taj carski rez i koliko je to zapravo ozbiljna operacija. Mislim, meni je to bilo sad, žena je nekako zbog adrenalina, jel, si dobio dete i ti se nekako digneš na noge i odradiš većinom sve što treba, ali objektivno je to ozbiljna operacija i ja znam da mesec dana posle carskog reza, mislim, ja tek sad to vidim, ja sam već 2 nedelje bilo, u meni je super, ali ja tek vidim koliko je moj organizam zapravo bio izmoren, prvo od svih tih progesterona za održavanje trudnoće, pa onda posle toga od carskog reza. Mislim da je to baš ono veliki, veliki stres za organizam. A onda naravno dođe dete koje je isto psihički veliki izazov, u smislu najveća radost, naravno, ali isto tako i fizički izazov, zato što ne spavaš, a i psihički, u smislu da li, za nekoga koji je odgovoran kao ja, da li sve radi kako treba, da li nešto fali. E sad, naravno, što je starije, to je komunikacija između nas dve bolje. Ja sad tačno znam kad me zeza ili kad je stvarno nešto treba, da, da. I već imamo taj neki odnos. A i ona je nekako toliko veselog, sad kad su prošle kolike, moram da kažem, kolike su bile pakao, ali kad su je prošle kolike, toliko nekog veselog i šeretskog duha i karaktera, da se nas dve nekako sad već mnogo dobro komuniciramo i snalazimo. Već počinjete da se družite. Da. Znači sad ste ono, da. Drugarice. Da. Jesi ti drugarica sa tvojom mamom, ili imate onako ne. Taj... Ne, moja mama je uvek pričala... Zato što valjda u to neko vreme, 90-ih, ranih 2000-ih, je postao taj neki trend da deca zovu roditelje po njihovom vlastitom imenu. I znam da je to, meni je to uvijek bilo kao čudno, ali kao to je, mislim, to je kao jedna škola vaspitavanja, jel? Da kao zovu roditelje po vlastitom imenu i kao da su i da imaju taj drugarski odnos. A moja mama uvijek bilo fazono, ne, ja sam tebi majka, nisam ja tvoja drugarica. Što je, po mojom mišljenju, okej, okay, zato što roditelji treba da bude, po mojom mišljenju, neka vrsta autoriteta, ono, treba, a i druga stvar, nekako ne bi mogla da zamislim da moju mamu zovem po imenu u smislu, zato što je ona, to je toliko nekako unikatna uloga u životu majke, da ona zaista, mislim, to pogotovo muškarci, ono, i sa 30-40 godina kada se razbole, dobiju temperaturu, 37. Da, majko, umirem. Majko, umirem, da, ono, kako u raku, već gotovo. Ali u smislu, ali kad je neki problem, da kažem, ako imaš zdrav odnos sa svojom majkom, uvek se okreneš, nekako uvek je majka ta koja će da te neguje, da ti pomogne i tako dalje. Tako da ja to veoma poštujem i mi jako smo bliske. Ja sam generalno jako bliska sa mojom celom porodicom, ali definitivno gledam kao majku, da. Da. Dobro, svima nam je dobro poznata tvoja mama. Naša čuvena glumica Anica Dobra. To si rekla da ćeš da pomeneš sve. Morala sam, moram da je pomenem. Ja moram da je pomenem zato što sad hoću da pričamo imenu. Jesi rekla da ćeš da mi na kraju objasniš kako je ćerkica dobila ime Luna. Ja da, sam rekla, koliki sam fan Crnog bombardera i Lune Anice u tom filmu. I sad nekako kad sam čula to ime, ne samo ja, nego većina ljudi, povezali smo je sa tom ulogom, pa kao da bi mi ti malo čas ove da, stvari... Da, ali to nema veze s tim. Odala sad... da nisi ni odgledala taj film, pa da, evo sam, mislim, da rizikujem, da ne želim da rizikujem da zvučim, ili rizikovat ću da zvučim arogantno, ali ja nisam nikada gledala taj film od početka do kraja. Iako neke druge njene filmove jako volim, nekako Crni bombarder, iako znam da je jedno od najpoznatijih, nikad nisam, zakačila sam ga na televiziji par puta, ali mi nije u glavi ni na periferiji bilo da se ona u tom filmu zove Luna. No, to mi uopšte nije bilo kao informacija koja postoji u mom mozgu. Znači, u tom uopšte nisam razmišljala. Ali, pa da, evo sad, mislim, celu priču mogu sad onda da ubacimo ovo što smo bile pričale. Ja sam se porodila privatno. Jako sam zadovoljna tim iskustvom. U smislu, ja i moj partner smo bili svo vreme u zajedničkom apartmanu pre porođaja, pre, da kažem, ja to zovem operacija, iskreno, ali i posle. I beba ni u jednom trenutku nije bila u baby boksu, znači nije bila sama, jer meni je ta nekako pomisao da ona bude sama, da ja sad ne znam šta se dešava s njom, bila nepremostiva i bila sam, veoma sam jasno rekla svima na početku, kad smo se dogovarali oko celog tog procesa, da želim da beba
makar ne spavala, šta god da se desi, ja želim da beba bude sa nama. I zato je bilo potrebno da on bude tu, u smislu ako bude carski rez, ako ja ne budem mogla da se brinem o njoj, i da tu bude kao neka vrsta psihičke podrške. I pošto je to bio taj hitan carski rez, onda je, pošto je on to sve naravno gledao, onda je on dobio, ja sam imala ogromne bolove, završila sam na trodonima. Luka je dobio najjaču glavobolju u svom životu, koja ga je vezala isto bukvalno za krevet, on je isto završio na painkillerima. I onda smo pričali tako u nekom limbu, znači nismo ni znali gde se nalazimo, ni ja ni on, smo pričali o imenima. I tu su sad došla neka imena, kao Grom iz vedra neba, tipa Filomena, ne znam, to je on pomenuo, ali to je kao, dakle, pa ne znam, da je nešto pročitao, čitao grčku mitologiju, tako dalje. Kao, pa dobro, ali, i onda smo pričali o nekim imenima koji nemaju veze s mozgom, i onda pričali smo Šarlota, pa aha, onda kratko za Šarlota Lota, to nam, ali to je sve u nekom tom stanju. Mi kad smo izašli iz porodilišta, bili smo u zonu šta smo uradili, o čemu smo mi pričali. Da, kako se dete ono sad zove? Pa da, mi smo je prvo nazvali Lota, to je tako Luka tražio, Lota, i ja sam u zonu okej, okay. A ja sam odliko srećena nekako, da sam u zonu, ma kako god da se zove, nek se zove, uopšte mi ništa mi nije bio problem. I ja sam bila uzmano, ali ja sam nju Luka u trudnoći zvala Luna, zato što kao Luka, Mina, Luna, pa kao spojenica naša dva imena, i kao Luna, a i one, njen termin je bio na pun mesec. I onda sam, nekako bila uzmano, rodit će se na pun mesec, što se naravno niko se ne rodi u terminu, ali kao ona je pregurala, ali sam bila uzmano, rodit će se na pun mesec. Ali to je bio njen dan. I to je bio njen dan. Da. Rodit će se na pun mesec i kao Mina Luna kao mesečina. I onda sam rekla, ajmo mi da ubacimo Luna kao srednje ime. I on se složio, ajde dobro. I to je bilo sve na otpustu iz porodilišta. I onda smo izašli iz porodilišta i par dana kad smo se malo vratili u normalu, on je bio u fazonu, ali zašto Lota? Zašto sam je to uopšte hteo? Šta je meni bilo u glavi? Kao, ali Luna ima nekakvog smisla, kao ovo Lota, to nema apsolutno zašto Lota? I onda su nas pozvali. Ja kao, pa dobro, ne mogu sad da je menjam ime, iskreno, mrzime, ono, carski rez, ne znam gde se nalazi, da treba još da je menjam ime. I onda su nas pozvali iz opštine. Ona je rođena na opštini Voždovac. I onda su nas zvali, onda su rekli, pa ne može da ima dva imena i dva prezimena po našem zakonu. Kao, morate nešto da izbacite. Da, može dva imena, ili tako, dva imena? Ne, može dva imena i jedno prezime i može jedno ime i dva prezimena. Znači, to može, ali ne može jedno i drugo. Ne može duplo da bude, kao da je rođen u Španiji. Kao da je rođen u Španiji, da. Ali mi smo tako bili opušteni, nama je to bilo sve okej. I onda smo mi taman odlučili, znači taman da skinemo ovo Lota, zato što to u suštini nije imalo neko značenje. I onda smo, a nekako nismo hteli da pričamo pre porođaja i pre bilo čega. Samo smo hteli da sve prođe kako treba, uopšte kao nismo hteli sad kao da je natenemo neko ime. Ali onda je nekako Luna nam je imalo najviše smisla i ja sam je u mojoj glavi već tako nekako zvala i onda je to meni bilo nekako najprirodnije, a i on posle kad je došao sebi se složio s tim, tako da nekako mislimo da to ime njoj pripada. I tako da sad nema Lota, međutim dobili smo skoro, pošto se to sad ne znam čeka, pa oni šalju onu zdravstvenu knjižicu, na zdravstvenoj knjižici dalje piše Lota Luna. Kako je to moguće? Ne znam, to su zeznuli. Pa nisu ostala dva imena u pasošu. Da, ali tu u tom dokumentu stoje. U tom dokumentu stoje, to je valjda, to su oni već valjda odmijeli. Tako da eto, zanimljivost. Dobro, možda bude neka Lota sledeća, ne znam, vidjet ću. Možda Lota. Jel te pitaju već od kada će sledeći? Ne. Ne, još, ne. Dobro, niko, dobro. Nikako zna koliko ne spava, me ne pita. Ne, to mi je hit kad se porodi žena i onda nije prošlo ni godinu dana od porođaja, već krenu pitanja kad će sledeći, jer ima nešto novo. Pa kad bi mogo neko umjesto mene, ja ne bi bila ništa protiv. Ali ne, objektivno, mislim da je jako važno da se žene brinu o sebi, mislim, zato što ja sam rekla iskreno, meni je to bilo ogroman stres na moj organizam i ti progesteroni, to, mislim, a i bez toga sama trudnoća veoma menja hormonalni status žene. I onda posle toga još taj porađaj, pogotovo ako je, da kažemo, carski rez, treba vremena da se čovek oporavi fizički.
čak i da ne postoji sad briga o bebi, koja je naravno ogroman faktor svakodnevnice, ali nekako trebamo koliko god možemo da se brinemo o sebi. A ti si se nešto relativno brzo vratila na snimanja, na posao, ali tako? Posle porodice. Da, ali to je bilo prošlo je bilo 2 meseca kad sam prvi put došla na snimanje. Kako si to izvela? Mislim, ja se tebi divim. To je potpuno nevjerovatno. Meni, ja sam nekako imala taj primer i od moje mame. Ona je mene vodila, ali ona je tada imala, znači to je bila glavna uloga i to se snimalo 2 meseca u Hamburgu i ona je mene sa 2 meseca vodila da snimam. S njom. E sad, obe imamo tu neku ogromnu sreću, mislim, veliku sreću. Ona je meni pomoć kao što je njena majka bila njoj. I zapravo mislim da i tatina mama njoj pomagala. Tako da mislim da je imala je tu podršku da ona može to da izvede. S tim što ja ne mislim da je to lako. Ja sam negde u mojoj glavi bila u fazonu, to će lako da uradim. Međutim, meni je bilo u tom trenutku užasno teško da ostanem makar i par sati bez bebe. Snimanje je takvo da je užasno, mislim, tematika filma je takva i set je takav da to nije definitivno mesto za bebu. Kad radiš neku romantičnu komediju, ti možeš bebu da držiš u šminkirnici i da šminkirke igraju s njom i da tebi bude super. Ali kad je ovako neka ozbiljna tema, to prosto nije mesto za bebu i ja nisam bila u mogućnosti da uradim cijelu ulogu zapravo kako je trebala da bude zbog tih uslova. Zato što je bilo, sećaš se, i poplava i svega toga, pa su se užasno menjali datumi snimanja i zahtevalo jednu potpunu fleksibilnost koju ja u tom trenutku nisam mogla da ponudim. Ali mi je drago što sam nekako izdržala i odradila taj jedan deo koji je bio jako važan za film. I nije mi naravno bilo lako da budem bez bebe, ali s druge strane sam bila potpuno mirna, zato što imam potpuno poverenje u moju mamu da će ona sve da uradi, pošto je ekstremno brižna, da će ona sve da uradi kako treba. I imam pomoć i od Lukine mame, znači ona se isto dosta angažuje i pomaže, tako da sam negde bila mirna da mogu da odradim moj posao kako treba. Znači ti imaš te slobodne babe ipak? Pa nemam, ali kad se dogovorimo unapred za neke datume, kao što je sad bilo ovo, onda smo to izveli svi zajedno nekako. Da, dobro, super je što one ove i žele, mislim, što se organizuju i to im je, pretpostavljam, prioritet da tebi pomognu, odnosno da budu sa Lunom. To im je prioritet u smislu kada mogu. Naravno, one sad obe rade i prosto postoje periodi kad ne mogu da računam na njih, ali isto tako i Luka, ja sam njemu veoma jasno rekla da mora da se angažuje i da ako treba nekad uzme slobodan dan, da mora da uzme slobodan dan i on razume prirodu mog posla, tako da mislim da je to generalno važno da budeš okružen sa ljudima koji razumeju prirodu tvog posla. Jel, u krajnjem slučaju, ja znam kad sam ja bila mala, moja mama je baš ekstremno mnogo radila i ja znam da sam je stalno osuđivala u smislu tebi je posao važniji od mene i tako dalje, ali iskreno sad kad imam takav primer, ja nikad neću moći da budem toliko disciplinovana kao ona i to je vojnička disciplina, to je vojska. Da, ali to su godine iskustva, ne znaš kako ćeš ti reagovati. To je karakter. Ja mislim to karakter. To je prosto, njena majka je takva, Slovenka, znači to se zna, to je neki nivo discipline i odgovornosti koji ja ipak imam i nešto opušteno i spontano u sebi. To kod njih ne postoji. Kako bi rekao da je mama da, tako striktna. Da, ja sam ipak odrasla na Dorćolu, tako da sam ja, malo opuštenija. To je nepopravljivo onda. Pa da. A dobro, ona je naturalizowana, tako da mislim da smo je malo udahnuli, malo godinama i ona opuštenija nego što je bila, ja mislim. Ali, tako da, da, ali korisno je imati takvu neku osobu na koju možda se osloniš, zato što znaš da će sve da bude kako je dogovoreno. Da, i ne moraš mnogo instrukcija da ju daješ, da je pripremaš, da je brifinguš. Ne, ja znam, instrukcije koje ja dajem u fazonu, ne moraš da joj stavljaš sad kapu, ne moraš sad da joj stavljaš čarape, sve okej. To su više instrukcije koje dam da je malo opustim, nego obrnuto. Sada moram da se brinem da li će ono nečemu da razmišlja. Pa to zato što uglavnom idu te, ja i dan danas kad deca ostaju, ja ne znam, daj ovo, uradi ovo, nemoj ovo, znaš, gomila neki, to je spisak čitav, ali babe su uglavnom u fazonu, aha, dobro, ajde sad idi sve, okej, snaći ćemo se i bez tebe, ali to je malo onako taj control freak iz mene izbija, jer ti si uvijek u fazonu najbolje, znaš, mislim, pa to su uvijek tako, ti si, evo, ti si kao moja mama, to ti je to.
I onda... ne, ali mislim, to ti je to, znaš, to je najbolje za... ali... Ali ne znam koliko je tu ta briga, a koliko je ono, hoću da imam kontrolu, znaš, nad svim, nad tim šta dete radi, kako se ponaša, priča, oblači, s kim se druži, prosto ne možemo da idemo toliko da... Ja mogu da kažem da sam ja stvarno odrasla sa ogromnom slobodom. U smislu, potpuna sloboda. Ako sam htjela da idem u vrtić sa narandžastom i zelenom čarapom na jednoj i na drugoj nozi, to sam mogla da radim. Imala sam potpunu slobodu. Što ja mislim za to i za naše generalno, za naš mentalitet neuobičajeno. Imala sam slobodu ako hoću da mogu staviti glist u usta, nisu me sprečavali ni u čemu. I meni je to, za moj karakter je meni to fenomenalno. Ispolazi super, zato što mislim, se mene tiče. Hvala ti, ali to je, svako može da bude normalan pola sata. Mislim da za moj karakter je to bilo dobro, zato što bi ja onda, ja mislim, ceo život testirala granice u fazonu. A ovako, pošto mi je sve bilo dozvoljeno i od uvek su mi puštali, izlazak mi je bio do kad god hoću, uvek su imali neko poverenje u mene i ja sam bila negde otvorena da uvek sve pričam, mami pogotovo, onda neko su imali poverenje u mene, a ja s druge strane, pošto je meni dato poverenje, znači oni su imali, dali su mi to poverenje, ja sam bila uvek u fazonu da to želim da opravdam i da kao, nikad nisam bila problematična što se toga tiče. A to je u stvari dobar recept. Ima ono, onih varijanti kad, ne znam, mama i tata gledaju i ti izlaziš u grad, aha, ti krećeš u, ne znam, pantalonama i jakni, i onda izađe i presvuče se u liftu i, ne znam, iz grade izlazi u mini suknici, štikle 12-ica, šminka, full, sve ludilo. Da, ne, ja štikle ne znam da nosim i dalje, ali ovaj... Nego, prosto hoću da kažem, možda je bolje tako pustiti i onda ne, kad ja ti osjećaš da imaju poverenja ovaj, ja u tebi, tvoje ponašanje... Ja mislim da ti ne možeš nikoga da sprečiš u bilo čemu. Ja pa mislim da će to da se desi prije ili kasnije. Tako da mislim da ne možeš bilo koga da sprečiš ni u čemu i... Ja sam i putovala sama, slali su mi one letnje škole i tako dalje. Ja sam imala veoma slobodu da budem ono što jesam i ono što želim da budem i da saznam što želim da budem, ali zato me nije to, na primjer, poklopilo u fakultetu, na faksu da budem u fazonu izlasci ili da krenem da pušim na fakultetu. Ne, ja sam već probala da pušim u srednjoj školi, skapirala sam da to nije za mene. Ja sam već 18 godina bila, nekako sam znala ko sam i šta sam. Zato što su me pustili da sama od negde odredim. Imali su poverenje u mene da znaju, da ja znam ipak šta je granica i šta je dobro i šta nije. Ali to te je dosta odredilo i kao ličnost, a i uticalo na tvoju samostalnost. Ja? Iako je mama uvek tu, iako ti imaš poverenje, vi razgovarate, ne, znaš da imaš pomoć, opet si samostalna u tom nekom smislu. Da, mojim roditeljima, mojim roditeljima je bilo jako važno da budem samostalna, ja mislim. I mislim da su i, kad se sad setim na moje bake i kako je ona odgajala, znači moju mamu i njenog brata, oni su jako samostalni ljudi. Oni su svi otešli od kuće sa 18 godina. Mislim, to je sad zapadni fazon, ali nije to bilo ono u smislu sad moraš da odeš ili ćeš da plaćaš kiriju. Ne, nego su imali slobodu da rade šta god hoće. Vanja je otešao da živi u Francusku, moja baka je tad živjela u Nemačkoj, a moja mama se vratila u Beograd i upisala akademiju. Znači, svako je imao neki svoj život, imao je slobodu da ima neki svoj život uz punu podršku i ljubav i tako dalje. Tako da je moja mama to donekle očekivala od mene. Ja sam zapravo manje samostalna, mislim, nego što bi ona volala da ja budem. Zato što ja i dalje, mislim, meni je užasno drago. Mi živimo tako da su moji roditelji su veoma blizu. Mislim, i Lukino roditelji su veoma blizu. Svi smo na Dorćolu, svi smo u kraju. I meni se taj koncept života sviđa. Ja znam da neki ljudi žele da pobegnu što dalje od svojih roditelja, ali baš zbog toga što mene nikad nisu gušili, ja baš volim ono da odem kod njih na ručak ili tako nešto. Dobro, nema razloga da se sklanjaš, da se kriješ, da bežiš. Da, naprotiv, volimo da provodimo vreme zajedno sad kao odrasli ljudi svi. Pa da, sad već možete ono da se družite, naravno, uvek tu postoji taj odnos roditelj-dete. I verujem da postoji verujem da postoji nešto tačno u onoj engleskoj izreci, onoj it takes a village to raise a child, u smislu, ranije si ti živeo u tim velikim kućama i svi su nekako, cijela familija živjela zajedno i tu si imao dve sestre, imao, i uvijek imao neko ko da ti pomogne s bebom i tako dalje. Znači, nije uticaj bio i pritisak nije bio samo na jednoj osobi. A danas nekako, kako sad ljudi žive u gradovima i sad žive u stanu i tu su sad muž i žena i oni su većinom izolovani od
šire i dalje familije. I sad je muž obično nastavlja da radi, osim ako sad žena nije preduzetnica pa mora posle mesec dana da radi i tako dalje. I onda je nekako ceo pritisak na jednoj osobi, na majci, kako će ona da sad odgaji to dete. Taj pritisak po mišljenju nije fair, a nije ni koristan za dete, jer mislim da je za dete korisno da ima dosta različitih uticaja i da vidi šta se, ili u kojoj fazi odrastanja, koji uticaj najviše prija. I mislim da smo svi negde kao kolektiv, mislim da kolektiv donekle odgaja dete. Naravno da je majka, barem u mom životu, negde možda otac, ja ne znam, centralna figura, ali mislim da je važno da dete bude, da odrasta sa svom, u smislu moj brat ima dete. Pa meni je važno da se sutra oni druže, da mogu da odrastaju zajedno, da ima što više, da kažemo, porodice uz koje odrasta. I mislim da to može samo da bude pozitivno. Pa to što kaže da ima različite uticaje i da upija da. Od svakog po nešto, ali to ne može ako je samo sa mamom ili sa mamom i tatom po ceo dan. Da. Što jeste najčešći slučaj. Ali to je konstrukcija današnjeg društva. Da. Prosto. I onda pređe u vrtić i kao onda u vrtiću. Da, sa... mislim, jako je nefer što se tiče prema majkama to, ja mislim, što se dešava. Zato što ja znam dosta mojih drugarica su same na neki način, pošto im roditelji možda ne žive uopšte u Srbiji ili tako dalje, ili ne u Beogradu, su morale, a muževi im rade, onda su bile same kući većinom tih prvih godinu dana, i onda kao odjednom ti si navikao da budeš sa bebom 24/7, i onda kao odjednom kao moraš sada da kreneš da radiš od 9 do 5 i kao dete, odnosno beba, i dalje beba, ti je sad kao odjednom kao u vrtiću. I pritom, to opet nije konstantno rešenje, ali šta ćemo da radimo kad krenu virusi i tako dalje, ono, pa se... Brzo krenu. Da, ono, brzo krenu. Česti. Tako da, mislim, nije fair da sav teret nosi jedna osoba, to mislim. Dobro, u svakom slučaju, eto, tebi pomažu ti i tvoja mama... I Lukina mama. Da, ali eto, stalno pričamo o mamama. O mamama, da, pa dobro, mama Zjanija, moramo da pričamo o mamama i mi smo mame. Pričamo o mamama, da, naravno, mislim, pomaže Luka. S tim što on radi, onda je to drugačije. Dobro, ali ima razumevanja, ovo što si rekla, znači, ako treba da uzme slobodan dan, da se posveti malo. Apsolutno, ako treba da uzme slobodan dan i... Ili ako ti želiš slobodan dan, u smislu, eto, da odeš negde, da odmoriš, da čitaš, da... Šta god. Da, znači, da, da, pričali smo, pre par dana me zvao, kao, ujutru me zvao, kako si, mamo, tamo, je rekao, umorno. Ljuta. Ne more ni umorno. Da pita. I on kaže, dobro, ajde, kako ćemo da rešimo taj problem? Ja rekao, kako da rešimo taj problem? On kaže, pa dobro, ajde, idi negde na 3 dana. Ja ću da sam slobodno. To je meni genijalna Savišen, rečenica bila. Da. I ja ću to i da uradim, naravno, ali to je meni bila genijalna rečenica, zato što sam odjednom se kao vidi neka kao perspektiva, jel ti kad odmoriš 2 dana, ti si onda pun energije da budeš još bolji roditelj, tako da svima to treba na neki način. A iskreno, svako ko, mislim, odgaja malu bebu, sad naravno zavisi od bebe, realno je posao odmor. Meni, barem. Znači, meni je čak i ovo snimanje koje je naporno bilo odmor. Ja sam se naspavala 3 dana kad sam išla u cugu, zato što je biti kući zahtevnije. Mislim, zahteva svaki minut i da li, svaki... Da, tamo ti je uloga 24 sata. Mislim, ti si... Absolutno, uloga 24 sata. Tu, i da, pritom, i moraš biti tu za bebu šta god da se dešava. Da, i pritom je beba, voli pažnju, voli da ih se peva, da ih se priča, da se nosi stalno, već ima 10 kila i onda noženje pakao. I ovaj... Tako da beba zahteva mnogo više nego što bilo koji posao, a negde i ti kao roditelj želiš bebi da daš mnogo više nego na bilo kom poslu. Mislim, barem je meni tako. Veća mi je motivacija. Da. Dobro, tako će biti dok ne uđe u neki tinejdžerski period, onda će da... Dobro, to je sad daleko. Zatvaranje u sobu, da. Znaš, kad meni kažu, uživaj sada dok su kao mali, iako nisu više mali, dobra, ćerkica je mlađa, ali ovi što imaju stariju decu koji su tinejdžeri, znaš, pa to... Pa na pragu je, 12 godina još malo, tako da nije još ušao, ali već je krenuo taj predpubertetski malo da ga drma. Čerka sa 12 godina će već da ti bude... Čerka je mlađa, da, da. Nekad mi se čini da ona već u pubertetu, ako ima 9, da. Ali tako, mislim, ove današnje klinike, kao što si rekla, današnje bebe deluju drugačije od onih beba nekad, tako i ova deca danas deluju
meni deluje da mi nismo bili takvi, ali da, verovatno je to moja perspektiva. Deluje mi, ali i meni isto deluje da, a to se pričalo, ja znam, i u moje vreme. Pa jeste, ali da. Kao deluje mi da deca brže sazrevaju, ali što je logično, jer ti danas imaš, ti si tad bio negde upućen, što se kaže, na sve okruženje i na informacije koje dobijaš preko usta i tako dalje. Onda se pojavio televizor, onda si imao kao još više informacija, a sada bukvalno daju ono deci od 2-3 godine telefon i mogu da, ono, da googluju šta god hoće. I ne mogu, neka ne mogu da jedu bez telefona, ne to mogu sam da... skoro ovaj, prisustovala. Da, baš vozač koji me vozio sad na ovaj podcast je rekao, ja sam video u restoranima ovako stave tablet i onda tako hrani, inače kaže beba neće da jede. Jeste. Znači mali bio ovako stoji telefon, kako sklone telefon, tako krene vriska, neće da žvaće ne ništa i onda vrate telefon i odmah nastave. Eto, to sam htjela isto da te pitan kako je tvoje, kako je tvoj stav, mislim, po, da kažem, po pitanju tog savremenog vaspitanja uz high-tech. Po pitanju savremenog vaspitanja ja sam, mislim, ja sam iskreno poklekla i pokušala sam da ju ponudim. Ali ni to nije uspelo. Ali nije uspelo. Ona samo hoće da ja pevam. I onda ja pevam i imitiram sve te životinje, znači sve pesme Minje Subote već smo prošli, znamo i tako dalje. I ono kad legnem da spavam i odjekuju u glavi, ja mislim da će ovo da se ljudi pronađu, mislim majke da se i očevi. Zato što ceo dan ih slušaš i onda kad legneš ne možeš da se ono... Ranije je to bio exit. Kao posle exita legneš i dalje ti ono bruje muzika. Bruj. E sad je to... Basovi. Sad su to pesme, da, Minje Subote. I ovaj... međutim, kako ja njoj pustim pesmu, a ja ne pevam, kreće, kako ja opet krenem da pevam. Ali ti si mama glumica i ti ovaj, to verovatno radiš i bolje nego ovo sa, pa sa telefona tu, što gleda i zato ona pomisli. Ja mislim ima tu nešto o tome. Zato što kad se sad setim mog odrastanja i koliko je, isto je bila situacija. Moja mama je meni uvek, pošto je moja baka je njoj uvek čitala priču pred spavanje. I moja mama je uvek to, uvek je, znači knjige su uvek bile u prvom planu i mislim da je to stvar koja je mene izgradila kao osobu. I onda je ona, na primjer, meni čitala pred spavanje. I onda, na primjer, čita mi mami. Sad mama ona imitira sad svaki. Onda je ovo je rekao ovo, ali ovo je rekao nemoj to zove. I to je sve meni bilo, znači, ono, kao da gledam film pred očima. Da, to je predstava. Kad sam bila mala, to je bukvalno bila predstava. I onda, na primjer, dođe tata. I onda kaže, i onda je ona, jako ne. Znači, još kao dete da, malo, sam bilo pozorno, ne prihvatam. Ne, moraš da se uživiš, tata, moraš da se uživiš u to. A on u fazonu, šta sad radi? Tako da mislim da ima i toga. Ono, ja sam, imam visoki standard što se toga tiče čitanja priča i pevanja pesmica. To smo, mislim, ja nisam glumica, ali sam to radila, imitirala tako glasove, da prosto oni imaju svest o tome da je to sad druga uloga, da druga osoba ili da. Životinja koja basne ili šta god priča. Ove, i onda dođe moj muž i sedne, onda im čita i sve tako radi. Samo da pročita. Samo da pročita. I onda ćerka moja skoči, ne može tako da se čita, moraš da imitiraš glasove, ja ne mogu tako da slušam. Znači onda je sad navikla to drugačije, nema šanse i onda je on pokušao i to je bilo urnebesno, nismo to snimili nažalost, ali nema veze, razumem te. Da. A moj tata je isto imao foru da kao kad on mora da mi čita, da preskače. Ja kao malo zaspim. Aha, i onda kao preskače kao da vidi da li sam zaspala. A pošto sam ja uvek znala sve na pamet, ja ovako, ako ne, sad si ovo to preskoči, onda kaže, gde sad i dalje ispočetka. Ne spava. I onda se vraća i onda čita. Tako da, da. Ovaj, kaži mi samo, pošto pomenula si eto kako je bitno da i mame, žene, jel, brinu o sebi bez obzira na to, eto, što imaju malu bebu, malo dete i tako dalje. Isto si mi pomenula da si počela da vežbaš, jel tako, da si krenula na pilates. To je tek sad skoro, da. E, pa eto, htela sam da te pitam prosto koliko je ta fizička aktivnost koju ti, to je u stvari nešto što ti radiš samo za sebe, to je nešto za, jel tako, za tebe i to je tvojih možda sat vremena, dva, koliko već traje. Kako... Da, ali nemojmo da se lažemo da ja to volim. Ja to radim zato što smatram da je to u mom telu potrebno, ali ja, mislim, to ja je nisam, tačno. Ja nisam osoba koja voli trening, oni ljudi koji su zavisni od treninga. Ja volim da sedam da pijem kafu, volim da pričam, volim da čitam knjige, volim da izađem sa drugaricama, ali da treniram ne volim, ne mogu da kažem. Ali mislim da mi je, prvo mislim da sam s jedne strane spremna, jer smo bili pre toga na moru i onda sam tu već krenula malo da plivam, da trčim i tako dalje i onda sam nekako sam se vratila jer odlučila sam da želim to da nastavim i da mi je to apsolutno potrebno, da polako već krećem da se vraćam u formu. Neke žene se naravno porode i odmah su se vratile u formu, da, to nisam kako ja. To, kako to rade, da. To nisam ja. Ali ovaj,
Tako da sam ja sad krenula da idem na pilates i pošto se preko epa zakazuje, to meni fenomenalno, jel? Nekad, na primjer, ću moći da stignem rano ujutru, a nekad mogu, na primjer, posle podne, onda mogu bukvalno danas za sutra preko epa da zakažem trening i ta fleksibilnost meni trenutno odgovara i teram sebe da idem na to, bez obzira što mi nije baš, mislim, znaš ono kad si umoran, sad još trebaš da treniraš. Ali, a krevet zove. A krevet zove, ali sam u fazonu da trebam da izdržim taj zez, zato što te to negde jača na duže staze, onda ćeš moći više da izdržiš, što više negde sebe teraš. Tako da mislim da je vreme i vezano za ishranu isto bilo baš strašno, u smislu ti sad nemaš vremena da napraviš ništa da jedeš. I onda jedno vreme radio sam u Volt. Dostavljači, ne reklamiramo nikoga, ali mislim, dostavljači, onda sam skopirala Heimel kao food delivery servis, koji je kao prave zdravu hranu, ali onda mi je ta hrana bila bezukusna posle dve nedelje, nisam mogla više da jedem. Tako da jeste, mislim, to sad ti kad nemaš odjednom 5 minuta za sebe, u jednom trenutku je bio problem kao naći vreme da se istuširaš. I onda kao čekaš da zaspi na 15 minuta i onda je nosim sa sobom u kupatilu, zašto ne mogu da ostavim samu, zašto plašim se da li će se zagrcne, da li će, to je, mislim, to sam ja, da li će da ovo, da li ono, ona ne može sada da bude sama, i onda se ja tuširam i gledam je, kao da li je sve okej. Okay. Ali sve kako je starije, naravno, sve više dobiješ to neku slobodu da možeš da odeš na 10 minuta kad spava, da neću, da se ne plašim se više da li će se zagrcne, da li će ovo, da li će ono. Tako da, u tom nekom smislu sam polako se vraćam svom ritmu. Dobro, i samo još ovo da te pitam, s obzirom da je mama glumica, ti si glumica, jesi nekad pomislila to kako bi bilo da i Luna uđe u te vode, s obzirom da si pominjala da eto, mama je tebe vodila na snimanja, da, ti da. Si nju pokušala, to je svodila bi je da sad snimaš neki malo drugačiji žanr, trenutno bila je, da, ali... Nije bila na setu, bila je, mislim, prošto se snimala u Beogradu, bila je u Vršcu, na primjer, ali ne znam šta da kažem na to. Ja mislim da je u 21. veku, mislim da je najveći luksuz privatnost. I na neki način ja nisam negde dovoljno bila svesna toga da ti sad kad se baviš da glumaš javan posao. Mislim, jesam, kako da kažem, jesam, ali nisam razmišljala šta to znači za tvoj život. A ja nisam negde osoba koja je prirodno voli tu vrstu pažnje. Da se eksponiraš i to, da. I tako da ja sad iz ove mudrosti koju imam sad, bi naravno volela da moje dete na nijedan način ne bude u bilo kojoj vrsti javnosti. Ali, s druge strane, mislim da to moja mama isto, pošto i ona nije osoba koja je ta slava, dobro, ona zaista ima za sobom mnogo uloga i zaista, da kažemo, kad je neko nepopular, popularnost je bez veze prolazna kategorija, čak možda popularan zbog raznih stvari. Slava je nešto drugo, znači nešto da. Što si stekao svojim trudom, radom, znanjem, talentom, šta god. Ali mislim da i to njoj, ona nije osoba koja je to palo lako, u smislu ona nije osoba koja voli pažnju. I mislim da zato ona za mene isto nije želela javni posao, ali ja sam stvarno mislila sa 18 godina da gluma ili ništa drugo, u smislu, ali ja sam, to je nešto najbolje što ja znam, to je, ja zaista volim taj posao, sam posao glume. Mislim da to donekle jeste nešto zašto ja jesam namenjena, ali mislim da isto čovek nije namenjen samo za jednu stvar. I mislim da postoji dosta drugih oblasti koje me sad trenutno zanimaju. I u kojima bi bila dobra. I u kojima bi verovatno bila dobra da sam ih izabrala. Ali... tako da moj tata stalno priča, kaže, pošto sam ja htjela da upišem medicinu, on stalno priča, evo Luna, ima inteligentan pogled, bit će doktorka. A moja mama, koja nikad nije želela da ja budem glumica, znači nikad, ona ovako gleda i kaže, a čujem samo kako priča, ona je glumica, ja već vidim. Kao mama ima 3 mjeseca. Na sceni, čujem aplauz. Čujem aplauz. Kažem, ima 3 mjeseca. Ne, ali ima neki humor u sebi, ima neki, ja to već vidim u njoj. Tako da Luna, ja mislim da dosta liči na moju mamu nekako, ne znam kako je uspela da povuče na nju. Mislim da njih dve imaju neku vrstu konekcije, sad neću pričamo napred, ali mislim da ima oči na nas i povukla definitivno usta,
liči na nju više nego što sam ja ličila. Pa dobro, nije to loše. Pa nekako jako je neočekivano. Da ti dobro, ja mislim da je to super. Jako je neočekivano, mislim, da. liči ime i na Lukinu mamu. Lukina mama je prelepa žena, Grace Kelly, tako da liči malo i na Lukinu mamu. Ali nije, ja ne, mislim, ne bude živa i zdrava, ali nekako je baš onako kinder beba, što se kaže, ko se ono kinder jajeta, ono dete koje se smije. Neka sad bude beba, pa ćemo vidjeti jednog dana, ispratit ćemo da li će u glumački ili u medicinske vode. Samo nek vode. Bude živa i zdrava, nek bude srećna. Naravno, to je najvažnije. Izabrat će čime će da se bavi, to nije ni toliko, mislim... I da tu ima ljubavi kao što ima kod tebe prema glumi. Mislim, to je... I nije, i ne mislim da je, i čime god da se bavi, ne mislim da je, da sad moraš, da, mislim, barem, ono, imamo danas dosta primjera da se ljudi ne bave jednom profesijom, ceo život, tako da, ja mislim da tu čovjek treba da ima dosta slobode, po pitanju toga da ne moraš, ako nešto izabereš sa 18 godina, ne znači da ćeš sa 38 razmišljati isto i da će tvoji talenti biti isti i tvoje interesovanja biti ista. Tako da mislim da se mi razvijamo kroz ceo život i mislim da možemo i da dodajemo stvari na svoj portfolio, da ne moramo da se bavimo samo jednom stvari. Da, svakako promene osvežavaju. Pa da. Mina, hvala ti puno što si gostovala u Mamazijani, ljubi nam Lunu, pozdravi mamu. Hoću. I hvala vama što ste bili sa nama i na početku druge sezone. Ćao. Mama!